Da vidimo gdje ima zec. A? Okej. Nije to baš nešto, a? Da vidimo na engleskom, možda nađu nešto. Maca. Da, maca mala. Čekaj. Au. Šta je to? Au. Šta je to? Au. Šta smo našli, aj ti? Zeko neki mali. Šta je to? Guda. Guda? To je zeko, srećo, vidi. Zec. Dugi. Drugi? Da vidimo... Kuca. Da vidiš kucu? Ko je to? Šta je to? Au. A kako kaže... Ček da nađemo, da vidimo šta je ovo. Šta je to? Tigar. Bravo, sine! Bute. A da nađemo... Bade. Šta je to, sine? Šta je to? Slon. Slon, bravo! Ček da nađemo... Auto. Ok, naćemo auto, čekaj da vidimo, samo da mi kažeš još šta je ovo. Šta je to? Wow. Bravo, sine! Ček da nađemo sad, šta da nađemo sad? Auto, čekaj. Fizu. Da nađemo Fiću. Važi, naćemo Fiću. Fiću. Slona da nađemo ili Fiću, odluči se, to nije ni blizu. Fićo. Vidi ga, Fićo. Dugi. Jel ti znaš šta je Fićo, znaš? To. Pa ovo je Fićo. Vidi ga, Fićo. A ovo je Mini Cooper, ali onaj stari, znaš? A ovo je onaj Dijana. Dijana. Kinana. Bravo. Ovo je Lada. Lada. Znaš šta je Lada? Jada, to ti kažem. A ovo je Volkswagen. Jel znaš šta je Volkswagen?